Pozdravim ispred lovačkog društva Kać i da vam se zahvalim što ste došli u velikom broju iz svih delova naše ove Srbije, male, ali odabrane. Želim da vam, prvo da vam zaželim prijatan doručak, posle toga da vam kažem da ćemo loviti na tri mesta. Zbog bezbednosti ima nas puno na malom prostoru da ne bi došlo do nekih neželjenih posledica. Grupovođe će prozvati ko ide sa kim, tako da molio bih vas da vodite računa kako pucate, jer imate svi obeležja, morate imati svi obeležja, ne može ući u lov, ko nema, daću mu ja obeležje. Neka mi se javi samo da mu dam drugo obeležje. Jer imali smo malo nekih problema i ne bih želeo da nam se to desi ponovo. Još jednom vam želim da se prijatno osjećate ovdje kad se završi lov, ovdje ćemo se ponovo skupiti, bit će ručak i da se družimo. Nadam se da će i muzika doći, bit će nam vjerovatno dobro. Želim vam svima dobar pogled i molio bih vas još jednom da se lepo ponašamo u lovu. Molim vas. Mačka, lisica, šakal, šta izađe, sve se to lovi i tako. Sad ćemo spodeliti to dve grupe. Ovdje ko nema pasa, idemo sa ove leve strane, pošto je kanal tu, a ovi ostali da idu sa desne strane.